U toku je uzbudljivi nastavak emisije Pitanja gledalaca, u kojoj voditeljka postavlja intrigantna pitanja ukućanima, a odgovori definitivno iznenađuju. Uroš Rajačić je bio među prvima na udaru pitanja, a tema je bila njegova simpatija prema Mileni Kačavendi. Uroš je priznao da se osjeća pomalo zbunjenim situacijom, ističući da je oduvek izbjegavao starije devojke, ali da sada nešto izgleda drugačije. Ovakva iskrenost definitivno je iznenadila sve prisutne, nakon što je Uroš otkrio svoje misli, Lepimića je navalio da prizna svoje osjećaje, dodatno stvarajući napetu atmosferu. Međutim, Uroš je istakao da nema zle krvi između njega i Milene te da se njihov odnos odvija prijateljski. Očigledno je da ova neobična situacija intrigira sve ukućane. Kačavenda se nije previše izjašnjavala na ovu temu, ali je jasno da joj mlađi Rajačić i njegova pažnja veoma prijaju, pa nije isključeno da će uskoro preći sa reči na dela i upustiti se u neku romansu. Pitanje za Uroša, da li ti si stvarno sviđa Milena i kad si to osjetio? Čim budem imao odgovor, ja ću ti ga dati, ja sam prišao to veče i palačinka me je kupila, ja uvek drvlje i kamenje po nekome, a nema zle krvi između nas. Mene je začudilo više nego sve ostale, družimo se lepo i to je to, rekao je Uroš, ajde odmah priznaj da ti se sviđa Milena, nemoj da se stidiš, rekao je Mića, problem je što nikada nisam voleo starije devojke, ali ne znam šta se sad dešava, rekao je Rajačić.